Zbog svega ovoga, ti u našoj redakciji i na našem portalu imaš širom otvorena vrata, baš zbog toga što si upravo to. Čovek brend i šalješ svetu pirotski brend peglanu kobasicu. Pa da, da nije medija, mediji su upravo to karika na neki način sa kupcima i sa svetom. Moramo zajedno. Moramo zajedno, mi ne možemo ništa sami. Zbog toga i kada je sajam peglane, vi peče treba da se pravi za medije. Ne zato što su, vidi su zbog te veze između nas proizvodjača, na neki način da prezentujemo i da se spojimo sa kupcima. Ja se nadam da stvarno bi trebala veća pašnja da se obrati medijima, jer upravo su oni ta karika koja nedostaje, možda još više. Holandija nije naivna zemlja. Srbija ima, evo ja izlazim iz teme malo, ali tu sam. Srbija ima mogućnost da bude zemlja hrane. Pirot ima takvo podneblje, pirotsku kotlinu, grad hrane. Pa da, ali evo da kažem što se tiče peglane i kobasice, mi smo pričali, ne valja nam država, ne valja nam gradska uprava, ne valja... Ako se osvrnemo unazad, pričali smo, država je donela pravilnik za male proizvođače hrane. Ja po tom pravilniku danas sad imam nedostatak, ali jednostavno taj pravilnik morate poštovati. Gradska uprava nije valjala, pričali smo, doneli su elaborat o zaštiti geografskog porekla i oni su završili svoj deo od njih, znači imamo dovoljno. Oni imaju druge obaveze, treba da završi prosvetu, socijalu i zdravstvo, svašta nešto. Ali sad sve na nama proizvođačima. Da li ćemo mi deo novca uložiti u opremu, u mašine, apsolutno sve od nas zavisi. Oprezan sam, ne bih da te svađam ni sa kim, jer si ti veoma korektan i otvoren čovek, ali saznao sam da si na sajmu peglane kobasice bio u dresu Privredne komore. Pa da, ja upravo to, bez obzira iz koga hvalim, znači ono što je činjenica da sam ja se obratio turističku, pre svega direktoru turističke organizacije, tražio sam jedan dan da budem na štandu Pirota, da prezentujem peglanu kobasicu, da li je njihov ili njegov stav ili nečiji stav. Ja bih volio lično da znam čiji je stav to, da jednostavno mogu samo učesnici sa sajma peglane kobasice koji budu prvo, koji osvoje prvo, drugo i treće mesto biti na tom štandu. Ja nema veze, prihvatit ću to što oni kažu, ali volio bih da znam imenom i prezimom, jer ta osoba će biti u daljem periodu odgovorna za sve te nastupe. Tako da ja sam naišao tu na negativan odgovor, nisu mi dozvolili, obratio sam se Privrednoj komori, oni su obručke prihvatili ljudi i dali su mi dva dana, ne petak, ne dali su mi subotu i nedelju udarne dane, bio sam u hali broj 1 na centralnom mjestu. Ja lično sam se naučio, znači snaći ću se, meni nije problem. A problem je možda za neke druge koji žele da uđe u legalu, oni moraju neko da se izvuku i da im se da njima podrška.